I pozdrav, danas ćemo igrati Five Nights at Freddy's 1. Ja mislim da, ne znam sad. Ajde. Ići ću na treću noć ovdje. Ajde. Stisni. Evo ga. Ajmo ljudi. Ajmo. Ok, ja ću smanjiti. O, neću, ajde. Kaj se dešava? Prosto ljudi malo mi šteka. A gledam Fox i ja. Dobre. Ok, sad moram vidjeti. Ko je to? Čika. Ovdje, Čika, ovdje. Ja ti kažem. Op, čekaj. Foxy. Ajde, davaj. Ok, ljudi, ja se već malo bojim. Ja sam na trećoj noći. Ko je Čiku? A kaj je Čika je? Nisam došla do Čika. Idemo ješti, neću iš nikoga napadat. U stvari moram nekoga napast, ok. I... Evo se šalim, ljudi. Ja znam već. Ok, ljudi. Nemo dio Čiki. Tu se negdje mota naš Čikić. Čekaj, tu je. Tu je. Čikića. Čikić. Ok. Ok, ljudi, Čika još tu. Fox je nikam nije otišao. Ok, ljudi. Di je nestala? Tu je otišla. Kak je glupa je. Kroz tam. Tu. Tu je već. A ljudi, nisam pazio na ovo. Mora sad, to, 3 ama. Malo da, je. Ej, Čika. Fox je još naš friend nije izašao. Kak je glup. Ok, ljudi. Ja sam dosadna Čika. I nema me. Čika je ovdje, ovdje, ovdje. Ne znam što meni čini ko da svi čujem. Di si, Čika? Tu je Bani. Vidi Bog, Bani, kak si dosadni. Dosadni. Vidite, ljudi, nema baš i nikoga. Mislim da ovo neću proći. Sada pogledam gdje je Foxač. Banka. Ajde, daj bude, nek 5 tamo bude sad. Čujem Čiku. A, Bani. Daj, nek bude 5 tamo. 5 tamo. Tuš uvijek je tu. Vidi, posjedi. 5 tamo. 20%. Daj se miči. Aj, Isuse, Čika nam je tu. Malo zaostajemo. Ne smije se baterija sad isprazniti. Molim te, nemoj.
prošao sam. Jeee. Ljudi malo šteka kad tak prođem. Hero Brian, pobjeda. Pobjeda, ovo još ipak kasno će. Išće. Ajde. To. Ajmo dalje, ljudi. Ne treba se previše zamarati. 4 night. Počinjemo. Ok. Ništa, malo ćemo ovako pričekati. Da ne odeš ni... Ajš. Čika. Gdje je Čika? Čikica. Iš, već je tu došla. A boj. Fuck. Ej, Čika. Kak si? Znači samo Čika neke dolazi. Ej, Bani. Kak si? Ja da nam već sam da ljudi neke vidim. Kokosnik. Čika. Ok, Foxy nikam nije otišao. Tu je, ja mislim. Tu si Čika. Ode Čika PBB. Ode. Čika, ne drme se, bojim se. Ok. Ok, Čika je tu. Bani. Kaj? Dvaka se ljudi odmiče. Ja ću malo zatvoriti vrata, već se bojim. Hajde da se mičite. Četiri AM. Ok, Čika. Nekaj ljudi možda stignemo još na 5 AM pa onda dok ona pjesma završi da prođemo do... Fuck you, Čika. Ajde da dođi do 5 AM. Bani. Ajde da. Ok. Ljudi, sad se nadam. Sad ćemo malo pojačati. Evo, sad vi gledajte.
Evo ga čujete. Skoro sam prošao, ljudi, skoro. Ali dobro. Sve ćete saznati u drugoj epizodi. Hvala vam što ste gledali, like, subscribe. I doviđenja.